Mnogo puta do sada smo u našoj emisiji govorili o napuštenim imanjima i praznim selima širom Srbije. Neki krajevi naše zemlje su toliko pogođeni odlivom stanovništva da su i katanci stavljeni na vrata škola. Zato nas posebno obraduje kada čujemo da neka sela ne samo da i dalje žive, već i da se u njih vraćaju oni koji su videli šta to veliki gradovi nude i imaju cilj da obnove svoje ognjište i pokažu drugima koliko je plemenito to što rade. Na naše veliko zadovoljstvo, upravo jednu takvu priču nedavno smo zabeležili u okolini Topole, u selu Krćevac. A sada dozvolimo glavnom junaku ove priče, mladom Petru Petroviću, da kaže kako se njihova životna priča odvijala. Ovde smo živeli do mog prvog razreda osnovne škole, do neke moje šeste godine. Moje sestre su ovde išle u osnovnu školu. Ja sam, igrom slučaja, moji roditelji zbog posla smo morali da se preselimo u obližnji grad Aranđelovac. Ja sam tamo išao u osnovnu školu, tamo smo živeli. Kad sam završio osnovnu, otišao sam u Beograd, u srednju, tamo bio neke 4 godine. Onda, za sve to vreme ovo imanje je funkcionisalo u smislu zbog našeg posla nam je koristilo i ovde smo dolazili vikendima, pravili ručak i to, ali to je, mislim, kakva su imanja većinom danas, to je oronulo, srušeno, staro, da ne kažem ružno, mislim, da imam posla. I igrom slučaja desi se pandemija korona, mi se prvo vratimo za Aranđelovac, tu ovako porodično, pošto smo velika porodica, izvećamo šta ćemo, kako ćemo, zbog opet posla i zbog, mislim, zdravlja. Odlučimo da se stacioniramo u Krćevac, ne odlučimo da živimo, nego samo da se stacioniramo tamo, da vidimo šta će, kako će dalje da funkcioniša. I igrom slučaja ovde smo, kao što sam rekao, velika smo porodica, ovde smo non-stop bili zajedno, zatvoreni, nismo mogli da idemo nigde. I jedno veče smo izvećali da se vratimo ovde da živimo za stalno. Da krenemo da renoviramo objekte redom. Tako imamo konje, imamo te životinje, imamo tovne svinje koje nas služe zbog posla. Imamo to neki bazen i eto, tako krenula priča da od nečega što, gde smo se mi vratili da živimo i gde je nama lepo i gde imamo čak i u planu da komercijališemo ovo imanje, imamo naše suhomesnate proizvode. I baš tako. Ono što je paralisalo planetu, našim domaćinima je otvorilo nove vidike i usmerilo ih je ponovo na svoju zemlju. A ona je počela višestruko da ih nagrađuje, posebno duševnim mirom koji nema cenu, reče nam naš domaćin. Stoga ga upitasmo šta ga to čini posebno srećnim i spokojnim kada ustane ujutru i zna da se probudio u Krćevcu. Pre svega, ne probudi me stari autobus ili ne probudi me neka sirena u Beogradu ili neko nekom da da se neko dere na nekog, ili probudim se prirodno, se probudim, ustanem, obiđem sve ovako, prodišem i eto, što u Beogradu ne mogu, u stanu si, ako planiraš da siđeš dole, to je jedino i do prodavnice, ako ti treba nešto da se prošetaš, to je, mislim, jedan, dva parka, okej, ovo ono što ti izmodi. Mislim, i ovo bi izmodelo nekome ko traga za nečim velikim, ali opet ja kažem, ja sam video to, probao sve to, bio. Bio, probao i ni za čim od toga više ne žudi. Ali mnogi će se ipak pitati da li ga je povratak na selo skupo koštao što se tiče društvenog i akademskog života, jer najviše se ljudi toga plaše kada razmišljaju o povratku kući u ruralne krajeve. Razvoj tehnologije iz dana u dan, čovek ako je spreman na to da ide uz tehnologiju, vrlo malo toga može da izgubi, jer naprimjer, ja, iako sam ovde, ja završavam fakultet, isto kao i moje kolege koje su svaki dan, naprimjer, na predavanjima na fakultetu. Prosto,
Ja ne kažem da je to dobro i da to treba tako, jer koliko godina se radilo na starinski, ali prosto tehnologija napreduje, čovjek isto mora da napreduje, jer ne može da funkcioniše ako zaostaje za njom. Ja ne kažem da je ovdje lako, ne kažem da je ovdje, ne znam, sad bajka, ne znam. Sve treba ovo sačuvati, srediti, ovo je, mislim, ogromno sve. U Beogradu, ne znam, imaš u stanu tri prozora, pod obrišeš, ne znam, i to je to. Tebi je stan sređen i ti više nemaš šta da radiš. Ali ja, eto, ja, na primjer, kao što moji drugari, ne znam, odu na predavanja, uče, samo se time bave, ja ne mogu to. Ja ne mogu samo da mi bude glava za knjigom. Ja moram da idem negdje, da nešto radim, da... Ne primarno da radim, nego, ne znam, da bazam bukvalno, da sam slobodan, da ne budem ono, u četiri zida i sad da sve planiram. Evo, ovo ću za sat vremena, evo, ovo ću u tri, evo, ovo ću... Upravo tu slobodu vratio mu je rodni kraj. A životinje koje su sada stanovnici imanja upostale su ga i dale novi smisao ovoj životnoj avanturi. Konje jašem. To mi je isto bila primarna zanimacija kad smo se vratili ovdje s korona, kad je počela korona. To mi je bila primarna zanimacija, trenutno ne, jer imam neke druge obaveze, imam neke druge planove, ali to je svakako nešto što, mislim, ja bi svakom to hteo da iskusi, da sedne na konja i da ne misli glavom i da samo krene napred. Imamo tu da svinje koje nam eto služe za posao kojim se bavimo. Najviše što bude je 30-ak, jer to je u opticaju. Imamo čak i tovne piliće, oni su, mislim, sezonski, ono, na tri mjeseca. Tako da, mislim, sve u planu imamo da proširimo i da prolepšamo, ali o tom potom. Našu novinarsku ekipu ipak su interesovali malo konkretniji planovi, te upitasmo našeg domaćina u kom smeru želi da razvije ovo porodično imanje. U planu imamo u nekih narednih par godina da uđemo u neki ruralni turizam i da tu neku priču podelimo sa svetom, da kažem. Pre svega, to je neka početak neke vinarije, ta neka priča sa konjima, s tim sukomesatnim proizvodima, s nekim tu kao kućicama, bungalovima, što imamo za sad u planu i što smo veoma zagrejani da krenemo i da uđemo u tu priču. Tako da, kroz par godina vidjet ćemo, naša Srbija nam je omogućila dosta tih subvencija i njihovih i Evropske unije i hvala im na tome. Jer da nema poljoprivrednika, ne bi bilo ni običnog čovjeka. Pošto smo saznali da će uskoro ovo domaćinstvo biti otvoreno za goste, red je da čujemo zašto je baš ovo šumadijsko seoce idealno za razvoj seoskog turizma. Krčevac je mjesto koje je između dva grada, između Aranđelovca i Topole, koje je stacionirano bukvalno između dva grada i imamo pogled na Venčac, na Bukulju, dve planine koje nas okružuju. Krčevac je jedno ravno mesto na kome nema nekih ekstremnih uspona i nizbrdica, gde nije ekstremno doći do našeg mesta. Imamo asfaltiran put, mirno je mesto, nema toliko ljudi, što je i nekim delom i loše i nije, jer svi naravno beže iz sela. Tako da, ja nisam bio u selu u Srbiji u kojoj bi rekao, evo, s ovim selom bi zamenio Krčevac. Možda zato što sam ja pristrasan ili ne, ne znam, ali nisam bio još u selu u kojem bi rekao, bio sam u dosta sela, negdje ima mnogo ljudi, stvarno, na primjer kao selo Azanja koje je isto blizu, negde su mi problem ti ekstremni usponi i ekstremni izbrdice, ne znam, ali selo Krčevac bi ja svakom predložio kao neki vid seoskog turizma i da dođe ne samo na vikend, nego da i bude tu par dana, da provede sa nama i da vidi kako može da se živi
A da ti glava bude mirna. Baš ono što nam je svima potrebno, zar ne? Zato dobro upamtite ovo imanje i uplovite uskoro u avanturu koju za vas planiraju članovi porodice Petrović iz Krćevca, kojima zahvaljujemo na gostoprimstvu i što svojim primjerom pokazuju i drugima da je i te kako moguće vratiti se iz grada na selo i živeti srećno.